Pred novogodišnje i božićne praznike očekivala se veća ponuda jelki i ukrasa, ali to se nije desilo. Skromna ponuda i cena od 1500 do 2000 dinara za nešto manju jelku. Na vašaru je bilo i nameštaja, kauč se mogao kupiti za 25.000 dinara, a garnitura za 800 evra. Kupci su uvek u potrazi za nečim što se može samo na vašaru naći. Još ništa, samo razgledamo. Kasnije ću kupovati, da pođem u kući. Sa neke sitnice već uzeo, a u daljem razgledanju je. Da. Dolazimo, ali opada, tendencija opada, nažalost. Pa da nađem neku babu koja bi me prihvatila, da uzme pod svoje ovako. Ništa drugo, samo da ima dobru penziju. Na Varšaru je i dalje aktuelna začinska paprika za koju treba izdvojiti 2000 dinara za kilogram, metar zavese je 400 dinara, mladunci nemačkog terijera su prodavani po 4000 dinara, sadnice ruža po 500 dinara, a kožne rukavice od 500 do 1500 dinara. Ste krompira vamo crveni beli, deziru, bela rosu, crveno belog agriju i kareru. A od Gornjeg Milanovca smo selo te očini ispod Ravne Gore. A cena je 70-80 dinara, ali danas je tanko ovdje. Načisto tanko. Ne možemo napraviti pravu sremsku kobasicu i kulen bez prave paprike. Ovo je domaća paprika. Imamo ovaj nemački terijer i to, a pored ruže doneli smo da prodajemo. Naravno, kako bi vaša prošao i bez dobrog zalogaja, pa su ugostitelji i danas kao i obično ponudili prasetinu i jagnjetinu sa ražnja po ceni od 1700 dinara za kilogram prasetine i 2300 dinara za jagnjetinu. A da bi otišli do vašara, potrebna vam je i udobna obuća koju je prodavac glasno reklamirao. Zimska, svaki model samo 10 eura pa bire. Evo ga ovde, ajmo dalje.